zašto se tako trošiš, Sanela, sreće moja? Ti si jako mlada. Ti u mojim godinama ako tako nastaviš da živiš, pa ti nećeš na ništa ličiti. Šta ću kad sam tako, kad se brzo veže? Sanela, ali ja u tvojim godinama nisam tako menjala muškarce. Ja sam bila možda kurva po ponašanju, ali nisam bila baš tako jebežljiva kao ti. Valjda. Šta će? Te pitam nešto, hoćeš da se operišiš? Planir. Planiram ovih dana nešto. Išla sam na razgovor i tako. Kakva ti je kosa, ko ćebe? Da, to ćebe svako jede. Pa da te ne jebu, hoćeš da prskaj. Pa gde se stavi, tu se isprska, moja. Možda neko ima toliko jak, mlaz. Juženo, odakle su me sve gađali da sam se čudila, mače moje. Ja sam jedan put otišao da obrišem cipel, obio 4-5 metara daleko od mene, crna žena, još nisam ni suknju podigla kako treba, osjetila sam nešto toplo ovde na sebi. Pa šta je on radio? Pa ja sam mislila da mi pljunuo, ženo. Da bacio pikavac na mene. Pa si bila sa njim, radila ili? Ma, radila sam drugi put, svršio u roku 2 minuta. To je nešto strašno. Tako li jak mlaz drugi put? Jeste, ženo. Ko da se upiša? Zdakle mi glavu. Pa znaš kako ti kažem, ja razni budala.